malo na što sam obratio pažnju, što je neko rekao da sam zaljubljen. Ja nisam izjavio da sam zaljubljen, niti je Dalila rekla da je zaljubljen u mene. Što se tiče kompletnog odnosa i svega ovog što se izdešavalo, ljudi pričaju... Pa dobro, ja nisam rekao da sam zaljubljen. Pa ne može niko kaže da sam ja rekao da sam zaljubljen, ako nisam. To može svako da protumači da li jesam ili nisam. To je skroz ok, svako ima pravo na mišljenje i naravno dajem svakome za pravo svojim ponašanjem i postupcima da tako i misle. Znači, nisam zaljubljen. Nisi? Ne. Što se tiče kompletnog odnosa i svega ostalog, ljudi govore, znaš kako, Milana, da je reality blud i nemoral, budalaština, glupost i da su tu samo katastrofalne stvari, a ja mislim da je reality jedna ozbiljna škola. Škola za ljude koji su unutra i jedna online škola, odnosno online edukacija, ljudi koji gledaju ovo. Ovde možete... Da. Tako sam i mislio. Uglavnom, onako, volim kada pričam da razumeju baš ti pametni. Tako da smatram da je to jedna online edukacija za ljude koji su van ovog realitija, da vide kakvi su međuljudski odnosi i da vide šta sve možete da očekujete od ljudi, kakve sve ljudske osobine, kakve životinske neke nagone. Tako da u realitiju naučite kada, gde, šta, kako i sa kim. Tako da, malo pre sam ono što si rekao objasnio Dalili, da bi trebalo da na neke stvari gleda drugačije i da je ovo bude jedna škola i svima drugim ostalima da vide kada, gde, šta, kako i sa kim i od koga, šta mogu da očekuju, kada i gde. Lepo si da otvori oči sledeći put kad bira partnera, kad ti pričalo o Filipu. Tako da smatram da svi treba da otvorimo oči kada biramo. Šta? Ne, nisam, ma nema veze, nisi ti tema, nisam ovo što spomenuo tebe. Nisam, Filipe, nisam spomenuo tebe. Filipe, nisam spomenuo tebe. Filipe, nisam rekao ti. Sam više ne želim utjecat. Važi, nisam rekao uopšte ti, ja sam joj rekao, prvo nisi ti bio, na primjer, vidiš, nisi ti bio tema danas, nego ceo odnos ove što je bio. Ne, večeras od reklamama si, kad je ona pričala o Filipu, ti si rekao ništa. Ne, nego zbog svega ovo što si izašavala sa Dejanom. Nije danas ništa Filip uradio strašno, nego zbog ovog što si izašavala sa Dejanom. Ili u bilo kom odnosu drugom, drugarskom, ovakvom ili onakvom. Tako da, to je što se tiče toga. Što se tiče našeg odnosa, ona, što se mene tiče i nje, ona neće biti neko ko neće znati na čemu. Ja sam rekao ovde, koliko god neko misli da ja pričam ovako ili onako, stavovi, razum, ovo, ono, da, ja se držim svog tog stava i razuma. I na kraju najbitnije je ono, ok, svako ima pravo da tumači kako hoće, najbitnije je da će ona uvek znati na čemu je sa mnom i da ja želim da znam na čemu sam sa njom. Da li se muvamo, družimo, flertujemo i da radimo to sve to... Ukoliko nama prija, ok, dok nam prija. Ukoliko u nekom trenutku ne bude prijalo njoj ili meni, toga više neće biti. Tako da, eto, to je što se tiče našeg odnosa, šta mogu da kažem. Tako da, ja se ne ljutim kogod šta da kaže, tipa, i mislim da ni ona nema razloga uopšte da se ljuti ili da se unervozi kada neko kaže da se muvamo i da li je ona legla u krevet pored meni i da pričamo, tako da... Pa rekao si da do toga neće doći, a sad pričaš već drugu priču. Tako je, rekao sam neće doći toga. Ja pričam o stavu. Da, ali rekao sad šta god da mi radimo, i ako se muvamo i ako sve... Ako se muvamo, družimo i flertujemo, mi se družimo, muvamo i flertujemo i to nam prija. Aha, znači ništa dalje. I to je to, da. Mi se sada, eto, sada se družimo, ako neko vidi flert, ima flert, ako neko vidi muvanje energije u hemiju, okej, imamo pravo na to. Dokle god je nama lepo, kad nam je lepo. Ako njoj sutra ne bude lepo, kaže ja više ne mogu ovako. E, ti imao poverenje da ti Dalila bude devojka? Čekajte! Što se tiče poverenja, kada je ona u pitanju, kada je sa nekim 100% čisto u odnosu i kada su tu 100% emocije prisutne kod nje, ja sam rekao to i dok nije sve ovo počelo. Što se tiče meni, nje tamo je sedela u pušioni, pušila cigaru kad su bile one naše neke čarke dok sam ja delio budžet, da smatram da je ona dokle god ima emocija 100%, da je ona lojalna, odana i verna. Onog trenutka kada ti procenti padnu, da li na 50%, 10% ili ostalo... 22. Prosto svako u tim trenucijama može da bira svoj put i svako ide svojim putem i ta druga osoba koja možda to i vidi bi trebala da pusti tu osobu da ide svojim putem. Tako da mislim da kada je u odnosu 100% čista, 100% ispravna, mislim da u nju čovjek može da ima poverenje. Ukoliko taj odnos nije čist, onda ne može da imate poverenje ni u koga, ni u sebe same, a kamoli u neku drugu osobu. Tako da, eto, to je to. Da li bih imao poverenja ili ne, u smislu da li će me prevariti, uopšte ne zalazim dotle.
ja sam rekao da je ona izneverila moje poverenje ovim što se vratila Filipu. I to je to. Znači, u neka dalja budućnost nešto, eto, objasnio sam na koji način gledam na sve to što se tiče nje. Kada je 100% čista, onda smatram da je ona lojalna i da je predana tom odnosu. Čim tu nešto nije čisto s jedne i s druge strane, kao i svi mi, svako gradi neki svoj put, ide na svoju stranu i to je to. Tako da, eto, ne znam šta bih više rekao, da ne dužim puno. Da li, šta ti misliš, kako možeš da pričaš o devojci koja ima seks sa čovekom za koga se ispalo sad da nema emocije prema njemu? Jer tebi drugu priču priča. Pa ona ne priča da gaje emocije. Kako može tebi biti dobro onda? Pa ona ne gaje emocije prema meni. Pa imala si s njim 4 puta seks. A sutradan si pričala caru da ti nije stalo do Filipa i da ne možeš ti to. Ovome, Anđelu. Ja sam to i rekao. Ja sam rekao da su mi prestale emocije. Kako onda ulaziš u odnosa njim? Ja sam rekao da njoj emocije nisu prestale. Ja sam to rekao možda čak i juče ili prekriče. Ja nikad nisam rekao da su moje emocije prestale prema Filipu. Nego jednostavno da... Da nemamo blistavu budućnost, nemamo perspektivu, to sam uvijek pričala i da nema potrebe da se ostaje u odnosu koji... To nije istina, Milane. To nije istina. Ovo, ja, moje mišljenje da je emocije, kao što sam rekao, da ulazim u kompleksan odnos, rekao sam da njene emocije ne mogu da se ugase. Čekajte, ljudi, moli vas. Ona je rekla. Ko priča, javim? I kasnije, to je počelo taj zadnji dan, i da kad mi jedemo i da kad se ona okrenula, kad vidi da može zaspati... Da me nerviraš. Da je vidjela... Šta? Da me nerviraš, da mi se gade neke stvari. Da, ona jednostavno više da se ta emocija smanjila, da nije više to dovoljno. Da se smanjila. Da nije srećna, da ne vas... Ne možemo mi... Da, ne možemo mi rolat priču. Tako da ja mislim da i dalje nisu tu. Zato sam ja njoj rekao, još pre svega ovog što se desilo, moraš da se očistiš. Zato... Ovaj naš odnos ne može, mislim, niti ona želi, niti ona traži, niti ja da uđem u vezu, ne može ona da bude čista i dalje što se tiče Filipa, ali da neko ko ne želi taj odnos ne želi. Dobro, ali Filip nije nikad bio bolji nego njihovo posljednje pomirenje. To čuje Filip savršeno. Da, najbolje i tad ga je šutnulo. E, pa to je već ne... Odnos 10 dana sam bio super. Dobro, ovdje si bio bolji. To već njih dvoje znaju kad je ko bio najbolji, tako da... A gdje ima to raz sad? Ne mogu ja to baš najbolje da znam. E, ima samo jedno pitanje za tebe. Ali da je bio drugačije, bio je. Mislim, nisu imali one svađe i frke, tako da. Čujem. Optužuju te gledalci da ti namerno guraš Anđelu Dalilu jer hoćeš na taj način.